autoput na deonici Ljig-Preljina. A ovo je klizište koje je radnicima u poslednji čas zadalo velike probleme. Kako bi se ispoštovao dogovoreni rok za završetak radova, radi se u tri smene, 24 sata svaki dan. Pa ko ne bi bio umre? Po ceo dan radimo. Sam kad gledaš pa vidiš da se napravio nešto za istoriju. Tek cveće kad zasadim. Šta će to da bi? I to planiram. Pa trebalo bi. Rezultati nisu izostali. Već 25. avgusta, iako mnogi nisu verovali, mi ćemo da otvorimo ovih 40,4 km, 40 km i 395 metara od Ljiga do Čačka. Sledeće godine ćemo da otvorimo i sve druge delove. Završili smo već u Lajkovac tih 12,5 km, ali nam nedostaje taj deo između Lajkovca i Ljiga i nedostaje nam 25,6 km od Obrenovca do Uba i naravno Surčin-Obrenovac. O deonici Surčin-Obrenovac, dugo je oko 17 km, premijer će razgovarati sa predsjednikom Kine koji uskoro stiže u Srbiju. Tokom posete trebalo bi da bude potpisan i komercijalni ugovor o izgradnji tog dela autoputa. Sve ukupno, Srbija bi trebalo da dobije oko 120 km novog autoputa. To je velika stvar za našu zemlju, velika stvar i u smislu dovođenja investitora, dovođenja novih fabrika, ali u smislu angažmana naše građevinske operative koje se polako, ali sigurno budi. Mi očekujemo da ove dve deonice do kraja godine imaju stepen izvršenja 45%, a da sledeće godine, negde do početka leta, znači odnosno do početka juna, do kraja juna imamo završene deonice. Rok za završetak radova na deonici Ljig-Preljina je 25. avgust. Deonica Obrenovac-Ub i Lajkovac-Ljig trebalo bi da budu gotove tokom sledeće godine.